to snimaš za TikTok što puniš aj objasni mi se, molim te, znači, ne ovaj digitalac opet! Kako ste vi mene uspjeli da ubedite da ja počnem da snimam ove digitalce za YouTube? Evo, kunem se, ja ne znam kako ste me ubedili. I Amerika barus tum tum turun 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 turun. Ja sam severna Latina, zato što sam i ja. Pozdrav svima ljudi, danas, u današnjem klipu radimo jako edukativni sadržaj i dobro, prestajem da serem. Danas pravimo novi klip gde isto gledamo šta danas rade kidovi. Tako da idemo odmah u video, da ne dužimo više, ostavite like, subscribite se na kanal i zapratite me na Instagramu i na TikToku, ko me nije zapratio na TikToku, realno si ste ovde s TikToka. Kad nije našminkana, lepa je ko lutka, i kad je u patikama, izgleda bruk. Grmi, mala stvarno grmi, ej, kad nije našminkana. A bre, dete bre, 11 sati bre, 11 sati bre, u 9 u krevet bre, šta se snimaš za TikTok bre. Jo, brate, jo, buraz, aj, na spavanje, ne mogu te gledam. Halo, bebo, halo, i dalje trezan, nisam noćima. Reci gde si sad, Trezan, nisam noćima. Izvini, brate, nisam znao da možda se napiješ u toplog mleka pre spavanja, buraz, pa da. To je to, Kevaju greje toplo mleko pred spavanje, buražeru, ona to popije eksira, brate, i napije se, onda nije trezna noćima, razumete? Pati, buražeru, ona na te u kojoj je trenutno depresiji patnji zato što je ostavio dečku u Bro Heavenu, buražeru, vi niste svesni, buraz. Jaaaa! Ne opet ova, brate! Ne opet ova, buraz! Mene zanima samo da li je naučila barem da priča, evo to mene samo jedno interesuje. Znamo svi da u prvom klipu koji smo snimili, i to je bio i zadnji klip, da nije znala da priča. Da li je od tada napredovala i naučila da priča, brate, jer vidim da ima iPhone i da ima fake nokte, brate, i šminku na sebe. Ne znam ljudi šta bi vam rekao. Vratila se ova, brate, gledaj ovo, molim te, burazeru. Jo, brate, klinci, što mi radite? Šta radite, bre? Čovječe, ste normalni, brate. Ma minimum kupi iPhone 17 Pro Max kidari od 4 godine, minimum toliko. Pa ovaj telefon bre skuplji bre od mojih kola bre, ova kidarica ga ima bre, što je ovo bre čoveč? Bre buraz, ja furam Honor bre ceo život bre, ja u životu nisam imao iPhone, ova ima iPhone 17 Pro Max bre s 4 godine bre, šta je ovo bre burazeru? Što je ovo bre čoveče? Što je ovo čoveče, pa ovo stvarno nije u redu više. Kunem ti se, životom ti si kunem, ovo stvarno nije u redu. Pilujem baki prastu, daj meni jedan iPhone kume. Znači stvarno nije u redu ova kidarica da ima iPhone 17 Pro Max, a ja da ga nemam kume. Nije u redu, časti ti da mi kupiš od 500 megabajta, ako ćeš već da mi kupuješ, kupi mi od 1 terabajt, ka čovjeku, stroga mi ti kažem. Ana, kad je cura sama, kad se zabavlja i pleše, svi bi tili je u taksu. Uvijek sama, malo poigraj se sama. A, što ste smiješni. U vezi su chat, upoznali su u Robloxu, buraz. Upoznali su u Robloxu, vrate, kunem vam se, upoznali su u Robloxu, 100%, vrati. Ćao ljudi, danas mi je rođendan, punim 11 godina. I što li ti to snimaš za TikTok što puniš aj objasni mi se, molim te, znači TikTok je dozvoljeno da se snima ako imaš 14-15 godina, a 13 godina ti treba da bi ga ti koristila. Zašto ti imaš fake nokte sa 11 godina i verovatno imaš iPhone 15, 16, 17 ili ne znam, ne postoji još 18, ali 17 Pro Max. Presretla sam, uradila sam nokte. Uglavnom.
Bre, brate, ja jeo s 11 godina pesak burazeru. Jednom sam pokušao da pojedem i šoder pa sam se ugušio od onih kamenja svih silnih. A ova bre, gle šta radi bre s 11 godina, pravi fake nokte. Ja ne mogu da verujem šta je bre ovo, za šta ja plaćam internet da gledam kako je ona s 11 godina napunila 11 godina, dobila iPhone i uradila nokte. Ljudi, ako ne želite i vi da se nervirate kao ja zbog ovih kidara, sve što treba da uradite jeste da me zapratite na Instagramu i da me zapratite na Kiku i da me zapratite na TikToku i da me zapratite na YouTubeu, tako da to su vama 4 sekunde života, meni puno znači. Lajkujte ovaj video, za sljedeći klip mora barem 100 lajkova. Neću, znači, previše ima ovih kidarice i previše mi kidaju živce, tako da, pošto znam da 100% ne možemo da pređemo 100 lajkova, 100 lajkova. Ako pređemo, ide part 3. Čak šta više, vidjet ćemo šta će bude. Ajde, teraj dalje u klip. Ja, ne ovaj digitalac opet! Ne, čekaj. Ljudi, ja moram nešto da idem da uradim. Sad ću da se vratim. Oj, brate, ne znam šta mi je gore, majke mi, ne znam šta mi je gore. Da li da gledam one kidarice što ne znaju šta rade u životu? Ili da gledam ovake neke digitalce, brate, što se pojavljaju? Ja stvarno ne znam šta je gore više. Neću uopšte ovo da gledam. Ovo ako želite da bacam reakcije na ovake digitalce, to mora već 200 lajkova, to tek neću razmišljam o tome da radim ovako, da radim reakcije na ove, skipuj ga odmah, neću da ga gledam uopšte bre čoveče. A šta je ovo bre, šta je bre ovo bre čoveče? Brate, ja majke mi padam u depresiju kad vidim gdje ide ovaj svet, evo, kunem se, znači ja želim, kad ovako nešto vidim, dođe da uzem šaku depresiva i da pojedem, brate, bez vode da umrem, bre, burazeru, kad vidim gdje ide ovaj svet, šta je, bre, ovo? Biće sve po mom, dođi da se igramo, hej, pazi prste pet, sa mnom ljubav, biće dođi da se kladimo, hej, da li si za ples, sa mnom ljubav, biće stres. Hej, pazi prste pet, sa mnom ljubav, biće stres, ma biće sve po mom, dođi da se kladimo. Zašto sam ja pristao na ovo? Ja ne znam kako ste vi mene uspjeli da ubedite da ja počnem da snimam ove digitalce za YouTube? Evo, kunem vam se, ja ne znam kako ste me ubedili. Gle bre ovo bre, burazeru nemaju ni 3 godine nemaju zajedno bre, burazeru snimaju za TikTok. Znači burazova komoda je veća od njih, brate. A imaju iPhone i snimaju za TikTok, buraz 4 godine zajedno nemaju. Šta je bre ovo više bre? Zašto ja plaćam internet koji kur... Pogledaj ti ovo, molim te, ti pogledaj ovo bre, sine. Pogledaj ti ovo, molim te, brati, šta je ovo? Šta ja gledam, buraz? Ja ne razumem više, jer ovo rage bait prave ili da? Je li ovo rage bait ili da, brati? Hoće tuki da se morat ću da je napumpam i čao bebebo. Hoće tuki da se Nemoj da se nerviraš, rage bait je, nemoj Dušane da se nerviraš. Znaš da je rage bait, nemoj da se nerviraš. Ne, neću da gledam ove digitalce, ne. Polako. Ovdje završavamo klip, skini mi ga s ekrana, Ovdje završavamo klip, to je bilo to što se tiče ove epizode, ako vam se svidjela ostavite like, subscribite se na kanal za sljedeći klip. Ako želite da
bacamo reakcije na ovakve digitalce. 200 lajkova za nastavak, part 3. 100 lajkova. Tako da to bi bilo to što se tiče ove epizode, reakcije na cringe, TikTokove. Zapratite me na Instagramu, mislim stvarno nije okej, samo 1000 pratioca, je barem da ga naguramo lepo na 5000 ko ljudi. Vidimo se u sljedećem klipu, tako da pozdrav.